Gospodo narodni poslanici, ja se za razliku od ministarke obraćam vama, pošto je ministarka sinoć svojim, imam ovde stenogram njenog kompletnog govora, u dva navrata rekla da ono što govori sa govornice ne govori zbog nas kao narodnih poslanika, nego zbog javnosti. Ja bih je podsjetio da je ona, a mi to već znamo, pa. Znači, da je ona ministar, a ministar je u izvorno u reči sluga naroda, a narodni poslanici ili kako se nekada u Srbiji govorilo izabranici su predstavnici naroda, oni su za vas narod. I znači jedina javnost kojoj se vi obraćate je 250 poslanika Narodne skupštine. Ali dobro, pošto ste vi iz DS-a i taj know-how pristup, mislite da je sve marketing, to jednostavno ja mogu da razumem, ali molim vas zbog toga, ako već želimo evropske vrednosti, da poštujete Narodnu skupštinu kao ministar na način na koji to Narodna skupština zaslužuje, jer ona jeste izraz narodne volje, svidelo se to nekome ili ne, sve partije ovde koje su ušle sa svojim predstavnicima su izraz narodne volje i ona mora da se poštuje. S druge strane, ovo, ja mislim da će predsedavajuće uvažiti bolje nego da se javljam po poslovniku, naravno da ću govoriti i o amandmanu, ali sve je vezano za sve ovo čemu pričamo. Naprimer, evo sada sam gledao, ne znam da li je u prenos išla koleginica koja je govorila o ovom amandmanu ili generalni sekretar Narodne skupštine, jer je RTS izveštavao, evo ovde iz sale gde je on govorio, a i RTS o čitavoj atmosferi, znači pridružio bi se onim pozivima poslanika koji govore da građani treba da gledaju prenos, znači koji ide ako žele da budu dobro obavešteni i neka ne gledaju izveštaje, izveštavanje, neka na njih ne obraćaju pažnju, nego na ono što se govori za skupštinskom govornicom. Jer ako ćete gledati izveštaje, sinoć je RTS, na primjer, u izveštaju rekao da Narodna skupština do 31. decembra neće usvojiti sve ono što je bila obaveza, a naročito je apostrofiran usklađivanje poslovnika Narodne skupštine sa Ustavom Republike Srbije. Svi mi znamo da treba da se donese zakon o Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ako se podvodi poslovnik pod ono što u Ustavnom zakonu piše i ostali akti, ako su ostali akti bitniji od zakona, onda zaista ne znam šta radi javni servis. A u stvari se priključuje onome manipulaciji koje vrši vladajuća većina, koja govori o obstrukciji opozicije i ako mi radimo normalno po zakonima, da li smo mi krivi što vlada donosi loše i predlaže ovde loše zakone, pa se ulažu amandmani na te loše zakone, u ostalom to je i posao narodnih poslanika da rade, da ispadne da zbog lošeg poslovnika, navodnog, skupština kasni, budžet kasni. Umesto da je taj isti javni servis 40 dana, a 40 dana je vlada Republike Srbije kasnila sa predlogom budžeta i nadležna ministarka, a tu sad dolazim i na ovaj amandman, 40 dana umesto da je kao pravi javni servis upozoravao vladu svakog dana da kasni sa predlogom budžeta, a ne sa budžetom, jer vlada ne donosi budžet, vlada donosi samo predlog budžeta, Narodna skupština donosi budžet. I tako je svugde u svim savremenim državama u svetu, demokratskim, i svi oni koji žele da ponište značaj Narodne skupštine i da je spuste ispod izvršne vlasti u zemlji kao zakonodavnu vlast i kao granu zakonodavnu, u stvari nisu demokrate. Pa mogu da imaju prefiks demokratska ispred imena stranke koliko god hoće. A na taj način i neće Srbiju voditi u Evropsku uniju, niti će na Srbija takve prihvatiti. Ministar mora, zašto ja kažem da ovaj amandman, iako mi često podržavamo amandmane opozicije, ovaj amandman uvažene poslanice Gordane Paunović-Milosavljević mi nećemo podržati iz Demokratske stranke Srbije. Zato što je, mi smatramo da ministar, da reči ministar nadležan umesto ministarstvo nadležno upravo treba da stoje.
neke od ovih stvari koje se rekao pre, za koje se